prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić izjavio da će radnicima do 1. marta iduće godine biti isplaćivan minimalac. Dogovoreno je da do utorka 5. novembra zaposleni dobiju jednu platu, a bit će rešen i problem overe zdravstvenih knjižica. Vučić je rekao radnicima i da razume njihov gnev i da nisu bili na pruzi iz besa, već iz muke, ali da ne može da toleriše zaustavljanje železničkog saobraćaja koje je za samo 3 dana koštalo 25 miliona dinara. Do 1.3.2014. zajednički pronađemo strateškog partnera, sa mnom su danas bili predstavnici ovde Mercedesa i nije problem u tome što su oni odmah spremni da uđu u određene poslove kojima bismo mogli da pokrijemo 10% ili 15% vaše proizvodnje, već vi znate koliko to donosi i šta znači ako Mercedes na bilo koji način uđe u određenu kompaniju. Vicepremijer je poručio i da je FAP od velikog značaja i interesa i dodao da se očekuje da do 2015. ta kompanija bude profitabilna. Formirat ćemo radnu grupu koju će činiti predstavnici Ministarstva privrede, Ministarstva finansija. Biće neko iz mog kabineta u toj grupi i ja ću nadgledati to da bih mogao da vam garantujem za stvari oko kojih smo se dogovorili ovde. Biće predstavnici radnika i bit će predstavnici poslovodstva FAP-a i predstavnici Mercedesa. Radnici su aplauzom reagovali na vicepremijera i na vesti koje im je doneo, a predsjednik štrajkačkog odbora Milorad Dragaš rekao da je vredalo čekati njegov dolazak.